Ne da se čuje, nego odlično. Dakle, okej. Okay. Ovde startujem štopericu. Čekajte, startujem još jednu štopericu za svaki slučaj. O, užasa. Evo. To je to. Gotovi smo, imam flomaster koji verovatno piše i to je to. Važi, dakle, mene znate, ja sam Predrag Pejović, držao sam vam praktikom iz softverskih alata, držao sam vam električna merenja, držao sam vam energetsku elektroniku, da li vam držim ili sam vam držao, a srećom faktički ne držim, mislim, ne pojavljam se u laboratoriji, laboratorijske vežbe iz elektronike 2, da li je to sad ili je bilo, više ni ne znam. U svakom slučaju, znate me, dakle, ja sam Predrag Pejović i to negde piše ovde, doći ćemo i na to, i sada vam predajem ovo uvodno predavanje za predmet koji se zove energetska elektronika. Naravno, tu malo stvari ne stoje povoljno po vas, ali možda i stoje. To je oblast kojom se ja uglavnom bavim naučno, uglavnom. Ne bavim se samo time, ali to je onako glavna oblast kojom sam se bavio decenijama. I to je energetska elektronika, šifra predmeta je 13T043EE. E sad ovako, ovo 13 je akreditacija iz 2013. Ovo E su ono, elektrotehnika i računarstvo, ne znam, bitno da nije SI, to je suština. 04 je katedra za elektroniku, to je katedra 04, i ono što sam se pitao juče kada sam snimao energetsku elektroniku 2, jeste pitanje ove misteriozne cifre. Ona je treća godina, dakle vi ste studenti treće godine, hopefully, i to sam se pitao kod MS šifre, zato što je uvek jedan, rekao šta je ovo, zašto stavljaju cifru koju je uvek jedan, to je prva godina. I ovo EE je akronim predmeta energetska elektronika. Dakle, ovo je vaša šifra predmeta. U mojim spiskovima se pojavljaju još neke misteriozne šifre predmeta koje nikad se ne realizuju, dakle niko se nikad ne pojavi, međutim nema veze, to će da ide svojim tokom. Kome je predmet namenjen? Uglavnom je namenjen studentima elektronike. Sad, pošto se ovo snima i pošto ide na YouTube, ne mogu da vam ispričam celu stvar. Dakle, desi se ponekad da dođu i studenti energetike. Oni dođu uglavnom da se ne vide i da se ne čuje da su tu. Neki od njih su možda i uzimali predmet, međutim ja se ne sećam toga. Bili su mi pred nekih 10 godina dvojica odličnih sa signala i sistema i u 10-15 godina se više niko osim njih nije pojavio. Dakle, uglavnom su u pitanju elektroničari i sada sam dobio jednog tehničkog fizičara koji se interesuje za predmet, odnosno kako se to sad zove, fizička elektronika, Nobel ili ne znam ja. I imao sam prošle godine tehničku fizičarku na ovom predmetu. Dakle, u principu, ne znam ko može da bira, ne znam ko ne može da bira. Kako obično ja to kažem i mislim, ova predavanja može da gleda kogod hoće, dakle nije nikakav problem, ko može da prijavi, ko može da polaže, to već ne znam, elektroničari mogu sigurno, ovi ostali, da li fakultativno, da li izborno te kategorije, nemojte mene da pitate, ne bavim se administracijom, koliko god mogu izbegavam to. Predavanje vežbe ću udržati ja, što je uobičajeno za predmete koje već znate, zovem se Predrag Pejović, to sam već rekao. Kancelarija, gde su sada upravo vrata zaključana, je 102 levo, tu me možda možete naći u nekim trenucima kada snimam ili kad ne snimam predavanja. Moja e-mail adresa na koju reagujem je peja@etf.rs. U principu sam internet ljubitelj, pa sam prilično često povezan na tu e-mail adresu i odgovaram. Ako ne odgovorim u dan, dva, tri, onda ponovite mail, zato što je moguće da nešto je bilo neka gužva, pa sam vas zaboravio, prevideo ili šta već, dakle u principu odgovaram na sve. Što imamo dalje? Imamo sajt. Sajtovi su dvojni. Sajt je moj sajt koji je linkovi na sva predavanja i sve predmete koje imam, dakle to ovaj. tnt.etfrs.peja, odnosno, dakle ovo je moj lični sajt, a ovo je OE3EE, je sajt predmeta. Zašto OE3EE? Zato što je to bila akreditacija koja je bila pre 13. Dakle, to je neke godine bila neka akreditacija i šifra predmeta je bila OE3EE. U to doba mi nikada nismo smatrali da će šifre predmeta da se menjaju. Kad je došla akreditacija, mi smo šifre predmeta promenili. Nije baš da smo promenili predmete, ali šifre jesmo, dakle treba da se vidi neka inovacija. Tako da imate staru šifru u akronimu u web sajtu. Uzmete, bookmarkujete to i to je to, završilo se. Naravno, kako to obično biva, prošle godine kad je izbila korona, naš TNT sajt je jedna Ubuntu mašina koja ja mislim da je poslednja radeća Ubuntu mašina, neka preistorijska, mislim da je Ubuntu 0604 ili tako neka duboka istorija. Dakle, ona je imala neke probleme, posle migrirali, da vam ne pričam sad sve te stvari,
Meni je naravno bilo preko glave da još se i time bavim i napravio sam svoj sajt. Taj sajt je Raspberry Pi koji se nalazi, ne mogu sad da vam ga pokažem jer bi morao da ga iščupam iz struje. Raspberry Pi sad je trenutno četvorka koji se nalazi tamo kod onog reflektora. Dakle, u svakom slučaju na njemu je pristup preko http://freedombox.rocks. Dakle, to sam ja registrovao domen. Inače je 147.91.10.81 mašina, čisto. Mislim, ako hoćete da imate, ako mi slučajno expire, ako mi istekne ovaj freedombox.rocks domen, jer sam se freedomboxom bavio ovako just for fun, i onda peja/peja, dakle to je moj home page koji vas u principu nešto mnogo i ne zanima, to su linkovi za sve predmete koje držim, i ee, to već vas zanima, to je link ovog predmeta. Link ka stranici ovog predmeta. Sve što vam treba za ovaj predmet se najjednostavnije nalazi na sajtu. Dakle, svi nastavni materijali koji su vam potrebni, nikakve knjige, ne treba da kupujete ništa, sve se nalazi na sajtu. Dakle, predmet čime se bavi, bavi se konverzijom električne energije. Sad, koliko je to sad problem, to već ne znam, mnogo mi je uvezano ovde. Ovo nisam planirao da ću da radim, pa sad morat ćete malo da pauzirate. Ovo sam da nešto teško ide. Čekajte, jedna masa, druga masa. Evo ga, to je to, još malo. Ups. 1, 2, 3, tako. Naravno, se izvinite, malo nismo planirali šta će da bude, ovo je tako nešto, ovo je jedna laboratorijska vežba. Dakle, to je jedan konvertor, buck konvertor, koji treba da vam konvertuje jednosmerni napon, napona nekih 12 V, u tu negde oko 5-6 V mi menjamo to u zavisnosti od toga šta se traže u laboratorijskoj vežbi. Dakle, u pitanju je konverzija električne energije i ja ću se uglavnom baviti konverzijom električne energije u električnu energiju. Zašto energiju pominjem? Zato što vam je tu koeficijent korisnog dejstva bitan. Kao što je bio bitan kod pojačavača snage koji sam vam pričao na analognoj elektronici, i ovde će vam koeficijent korisnog dejstva biti bitan i mi ćemo se često baviti njime. Dakle, cilj nam je da konverziju izvršimo, napravimo sa što je moguće većim koeficijentom korisnog dejstva. E sad da se ja pretvorim u profesora biologije i da napravim klasifikaciju. Klasifikacija može da bude po mnogo osnova, ali tu električnu energiju koju konvertujemo možemo grubo da klasifikujemo u naizmeničnu struju i u jednosmernu struju. Naravno, nije to baš tako jednostavno. Jednosmerna struja može da potiče iz naponskog izvora i strujnog izvora. Može da potrošač bude strujni ponor, što kažu energetičari, odnosno current sink, kao što kaže Bob Erickson, odnosno strujni izvor, dakle nešto što vuče konstantnu struju. Dakle, može da bude strujni, može naponski, kako na ulazu, tako i na izlazu. Drugo, trofazno može da bude strujno i napon, pardon, naizmenično može da bude monofazno i trofazno, a opet može da bude strujno i naponski. Prema tome, kombinatorni prostor se prilično širi. Ja ću ovde da se ograničim na kombinatorni prostor koji se bavi samo jednosmernom i naizmeničnom strujom. Svaka od ovih stvari, recimo ovo DC, može da bude naponski izvor, može da bude strujni izvor. Ako je AC, može da bude naponski, može da bude strujni, može da bude single phase, može da bude three phase. Ok, a može da bude i multiple phase, tek to komplikuje stvari. Može da bude čak i multi-level, to tek komplikuje stvari. Dakle, podela ima različitih. Dakle, point ove digresije koja se ispostavila da divergira, jeste da podela ima različitih i da tu mira nema. I zato ćemo mi sada da se ograničimo na podelu na jednosmernu struju i napon. Na jednosmernu struju i na izmeničnu struju, da tako kažem. To upotrebim struja, reč za struju ili napon. I sad ovde, desno su vam ulazi, a desno, levo su vam izlazi, dakle po vertikali će da bude izlaz. Šta je ulazna veličina? Kakva je to struja? Ako vam je na ulazu DC napon, a na izlazu treba da bude isto DC jednosmerni, ta vrsta device, ta, kako se to kaže, ti uređaji se zovu DC-DC konvertori u rečniku kako ja pričam. Naravno, kao što znate, postoji druga narodnost, to su energetičari, i oni to zovu, pošto oni preferiraju srpske termine, čoperi, od srpske reči pork chop, što će reći kriminalno. Dakle, u svakom slučaju oni to zovu čoperi, pa te čopere zovu čoper podizač napona, čoper spuštač napona i čoper podizač kroz ili crtica spuštač napona. Da ne idemo sad u detalje, terminologija je potpuno irelevantna. Ja pričam kako pričam, dakle DC-DC konvertori. Ti DC-DC konvertori su formalno, što se ispita tiče, 50% kursa. Dakle, 50%. Međutim, to je dubok formalizam.
Suštinski oni su više, i to mnogo više od 50% kursa. Zašto? Zato što kroz DC-DC konvertore vi obradite metodologiju. Vi obradite, shvatite kako se konvertori projektuju, shvatite kako se konvertori analiziraju. I to je najvažniji deo kursa. Druga dva tipa konvertora kojima ćemo se baviti su ispravljači. Šta rade ispravljači? Oni od ulaza koji je neizmenična struja prave izlaz koji je jednosmerna struja ili jednosmerni napon. Nešto smo od ispravljača mi već radili na analognoj elektronici, to čak prilično detaljno. Međutim, sada ćemo da nastavimo tamo gde smo sa analognom elektronikom stali i razradit ćemo detaljnu priču ispravljača. Takođe, ispravljače ćemo da analiziramo monofazne i analizirat ćemo trofazne. To je to. Tu postoji još na energetskoj elektronici dva ovi trofazni, mogu da budu 6 pulse, 12 pulse, mogu da budu šta god hoćete, koji god hoćete, umnožak, 6, nešto puta 6 pulse, polako, doći ćemo i na to. Dakle, ispravljači su druga tema. Treća tema vam je nešto što vam od jednosmerne struje na ulazu pravi neizmeničnu struju na izlazu. To su invertori i ti invertori nisu ono što se na digitalnoj elektronici označava ovako, a to je 1/60 40 49. Čekaj, šestina, šest je pa, jeste. Dakle, to nije to, to je nešto drugo. Dakle, invertori vam čas okreću plus, čas minus, plus, minus, i zbog toga se zovu invertori, i oni vam od jednosmernog napona ili jednosmerne struje prave neizmenični napon ili neizmeničnu struju. To je, na vašu radost, poslednja tema. Postoji još jedna tema, dakle, direktno možete od AC da pravite AC, i ta vrsta konvertora se zovu ciklokonvertori. Postoje tip u Milanu Venturini koji se bavio time, postojali su čak i neki naši kolege, mislim kolege odavde iz ovih prostora su se bavili ciklokonvertorima. Čak i jedan moj doktorant je radio dosta značajnu stvar iz upravljanja prekidačima u ciklokonvertorima za svoj magisterski rad, kad sam ja bio mali, davno je to bilo. Ali u svakom slučaju ciklokonvertore ćemo samo briefly spomenuti i oni neće da se pojave kao ispitni zadatak. Dakle, DC-DC konvertori su vam zadaci prvi i drugi. Ispravljači su vam zadatak treći, invertori su vam zadatak četvrti. I to je ono što vas interesuje. Ispit. E, naravno, postoje laboratorijske vežbe. Laboratorijske vežbe su ono što sam vam već pokazao, dakle, ovo je jedna laboratorijska vežba. I kako to znate sa laboratorijskih vežbi iz električnih merenja, ako mislite da se laboratorijske vežbe prave za vas, grdno ste pogrešili. Mi ih pravimo da bismo se mi zabavili. Dakle, ja sam uvijek pravio laboratorijske vežbe da budu baš onakve laboratorijske vežbe kakve sam ja želeo da radim, a nisam takve imao. Dakle, svi ispravljamo svoje detinjstvo u tome što radimo kasnije. Prema tome, laboratorijskih vežbi ima 5 za ovaj predmet. Tih 5, prve 3 su lake, preostale 2 su teške. Prve 3 su po 2 sata, dakle 3 puta po 2 sata, plus 2 puta po 3 sata. Preostale 2, dakle 4. i 5. vežba, imaju malo i automatike u sebi. To je već problem, ali postoji olakšavajuća okolnost. Prošle godine te laboratorijske vežbe nisu održane zbog epidemiološke situacije. Šta će bude ove godine, nemojte da me pitate, ja stvarno ne mogu da to predvidim, to je suviše daleko od mojih sposobnosti predviđanja, gledanja u... Ovo kafe je zaista odvratno, gledanju šoricu od kafe, dakle, dobro, sklonio sam je. Excuse me. Dakle, gledanju šoricu kafe ili čega god, dakle, ne znam šta će da bude. Ako bude laboratorijskih vežbi, one vrede 10 poena. Šta se postiže za tih 10 poena? Pa tu otprilike se očekuje da odradite te laboratorijske vežbe, da se pojavite, da to radite. Nikada nisam bio zadovoljan tim laboratorijskim vežbama kako su izgledale i svake godine imam plan da ih revidiram. Prošle godine je korona to sprečila, ja sam već počeo da ih revidiram ove godine, šta će da bude, ne znam. Dakle, ove laboratorijske vežbe, kao što stoji ovaj znak pitanja, ja da dodam još jedan znak pitanja, da će ih biti ili ih neće biti, ne znam. Ako ih nema, tih 10 poena koje sleduju na laboratorijske vežbe će da pređu na ostalo, dakle zbir će da bude 100%, ono čega nema se ne računa. Dakle, maksimum koliko bi vredile te lab vežbe je 1%. Ok, ispit. Ispit se sastoji iz 4 zadatka. 4 zadatka su, prva dva su DC-DC konvertori i oni obuhvataju nešto što se zove kolok. DC-DC konvertori mogu da budu neizolovani. Šta znači neizolovani? To znači da imate nekakav V-in
koji napaja vaš konverter. Ovde je vaš konverter i ovde imate neki potrošač koji vuče struju. Tu struju ću da zovem E-out. Međutim, taj konverter, V-in i E-out, svi su vezani na istu masu. Postoji galvanska veza. To će reći da kod neizolovanih konvertora je kolo dobro definisano. Odnosno, kolo ima jednoznačno rešenje. Kod izolovanih konvertora, koji su jako važna vrsta konvertora i vrlo često se prave, tako svi ovi punjači za telefone i koje šta drugo, oni moraju da budu izolovani zbog raznoraznih sigurnosnih propisa, ti izolovani konvertori negde u sebi imaju transformator. I taj transformator vam prekida galvansku vezu između primara gde je nešto, evo ovde, i ovde vam je vein, i sekundara gde je ovde. Što to ću da ovdje sve razradim šta je, evo ga ovdje potrošač koji će da bude i out, v in, i ovo je izolovani konverter. Šta je suština kod izolovanih konvertera? Da ne postoji galvanska veza između ovog dela kola i ovog dela kola. Što će reći, ovdje imate nekakav graf mreže koji izgleda ovako, ovdje imate nekakav graf mreže koji izgleda ovako, kako god ih crtali na teoriji električnih kola, ali ta dva grafa nisu povezana. To će reći da nemate dobro definisano kolo, odnosno da kolo ima beskonačno mnogo rešenja. Toliko o teoriji električnih kola. Dakle, jedna od prvih stvari koje sam ja čuo na teoriji kola, mi razmatramo samo kola koje su dobro definisane. Nažalost, u energetskoj elektronici glavna kola od interesa su kola koja nisu dobro definisane. Druga stvar, postoji kolateralna šteta. Dakle, kola koje imaju algebarsku degeneraciju se redovno javljaju u energetskoj elektronici od maksimalnog su interesa. Dakle, svi mogući patološki slučajevi iz teorije električnih kola su ovde od vrhunskog interesa. Tako reći, DC-DC izolovani konvertori, koji su vaš nužno drugi zadatak, su kolo koje nije dobro definisano. I on ima beskonačno mnogo rešenja. Međutim, mi uvek pazimo, to jest ja pazim, nema nikog drugog na predmetu, da ono što vas pitam bude jednoznačno. Dakle, odgovor je jednoznačan, ali kolo ima beskonačno mnogo rešenja. Čisto ovo vam pričam kao teaser da vidite kakvim problemima se sve srećete u energetskoj elektronici. E sad, šta još imam tu da vam kažem? Dakle, to je drugi zadatak. Ta dva zadatka su takozvani kolokvijumski zadaci i postojala je uvek mogućnost da se 50% ispita odradi na kolokvijumu u toku školske godine. Što se mene tiče, ja mislim da sam ja zaokružio neku tačkicu ili nešto sam uradio, da kažem da, da, naravno, ja imam kolokvijum. Mislim da sam to uradio. Dakle, što se mene tiče, što ne biste imali još jednu priliku da taj kolokvijum odradite u toku semestra. Ako nećete, no big deal. Moći ćete da ga nadoknadite bilo kada. Dakle, ti kolokvijumski zadaci, prvi i drugi, mogu da se odrade i u svakom ispitnom roku. Ono što sam ja praktikovao u korona biznisu, dakle u ovom korona okruženju epidemiološkom, to je da kolokvijumski podaci se updateuju posle svakog ispitnog roka. Ja sam praktikovao, piše ovde the best counts, tipa ako ste pokušali nešto da uradite ponovo i niste uradili bolje, neću da vam uzmem za lovu. Dakle, poništavanje je za džabe. Dakle, možete svaki put da probate, ako uradite više, dobit ćete više, ako ne uradite više, dobit ćete ono što ste imali ranije. Dakle, moje pregledanje vam je for free. Dakle, nema nikakvih tu rizika, možete svaki put da pokušate. Dakle, kolokvijumski zadaci su uvek ponuđeni u svakom roku i možete da ih radite. Dakle, praktično to vam omogućava da ispit odradite iz dva dela. Prvi deo možete da odradite u vreme kolokvijuma u semestru, možete prvi deo da odradite u jednom ispitnom roku, a drugi deo u drugom ispitnom roku. Ispit traje 3 sata, mislim da vrlo može da se uradi za 3 sata, ali kažem, evo dodatnog olakšanja da ga polažete parcijalno, parče po parče. Treći zadatak nije kolokvijumski, to su ispravljači, mogu da budu monofazni i trofazni. Za trofazne imate pomagalo koje se zove trofazni template, ali polako. O tome vam pričam kad dođemo na to, trofazni ispravljači su neposredno moj fah koji sam radio jedno više od 10 godina. A četvrti zadatak su invertori koji takođe su na neki način fah i oni su poslednja tema. Kad dođe predavanje iz invertora, tad nastane potpuna panika zato što mi fale časovi, nemam vremena i koje šta drugo, ali je zato invertori su pokriveni kompletno nastavnim materijalom. E da, invertori, jer imam neki invertor ovde. Imam invertor, samo ne znam kolika mi je muka da ga raščupam. Nemam sada bateriju da vam pokažem. Dakle, ovo je invertor. Čekajte, možda mogu da izvedem to.
Ima li pitanje dok ja pripremim setup? Ovo se zove improvizacija. Dakle, šta kaže improvizacija? Dakle, ovo je vaš reflektor bio uključen, međutim, te reflektore se trenutno ne koristi. Ovo je Arduino pločica, a ovo je trofazni invertor, kome ja mogu da menjam frekvenciju. Hop, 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 hop. Ovo je invertor kakve ja predem. Ovo je six-step invertor, trofazni. I sad vidite kako stanja prekidača menjaju gde su vam faze povezane. Gore, dole, gore, dole i tako dalje. I na ovaj način pravite trofazni sistem napona. Ovo se koristi za upravljanje motorima. I kako se upravlja motorima? Ovo je niska frekvencija, obrće se polako. A onda ćemo malo da uzmemo da ubrzamo to. Evo, sad se ubrzava, brže vrti. I to je to. Ovo je maksimalna brzina. Tako, recimo, se upravlja servomotorom za pokretanje, pardon, motorom koji daje energiju servosistemu za volan trolejbusa. Dakle, to je upravo six-step invertor i na taj način se upravlja u tom jednom konkretnom sistemu. Dakle, evo, to je jedan invertor. Čista improvizacija koja mi je pala na pamet zato što se nalazim u kancelariji koja je ujedno i laboratorija. Dakle, to vam je četvrta tema. Biće nekih ilustracija, biće jednačina, biće različitih stvari, dakle, to su inverteri. Dakle, ispravljači inverteri. Kako se boduju poeni? Kako se boduje? 10, 10, 10, 10, taj zbiraju mi je 40. Tih 40 ima kolokvijuma, nema kolokvijuma. Pravite procente, kad njih saberete dobijete sumu. Dakle, procente dobijete sumu kad podelite sa 0.4. Je li tako? I onda vam taj procenat bude neki broj koji je između 0, manje od procenat, manje od 100. Mislim, dosta dobro ime promenljive koje se zove procenat, kao i ovo suma. Dakle, imate broj 40. Broj 40 kad podelite sa 0.4, to vam ide do 100. Dakle, između 0 i 100 poena i onda se boduje u skladu sa zakonom. Od 91 do, dakle, od 90 do 100 je desetka, od 80 do 99 i tako dalje. Dakle, to već znate. E, ovo je sistem za bodovanje, kada saberete sve poene i kako preračunavate ocenu, u slučaju da nema laboratorijskih vežbi. U slučaju da ima laboratorijskih vežbi, šta uradite? Onda ovu sumu ne treba da podignete na 100%, nego treba da ona bude 90%. Dakle, kako ćete to da dobijete? Kako ćete u tom slučaju, ako bude lab vežbi, da radite? Dakle, suma kroz 0.4, to mi je dobro, baš, ajde, mogu da to puta 9 kroz 10, već vam je jasno šta sam hteo da kažem time, plus lab, evo neka bude lambda kao lab, i to vam je procenat. Dakle, onaj teorijski deo, ovo što je na kolokvijumu postignuto i na ispitu, vam je u tom slučaju 9 desetina, a 1 desetina tih 10 poena su vam laboratorijske vežbe. Dakle, to je način kako se preračunava. Nisam vam izvodio sad neke mnogo egzaktne formule, ali nema ni potrebe. Mislim da mi je prilično jasno šta znači. Dakle, zadaci su ravnopravni, svi nose isto. Ja ih bodujem od 0 do 10 jer mi je tako jednostavnije. Posle se taj zbir koji ide do 40 preskalira tako što se zbir podeli sa 0.4. Ako imate lab vežbe, vrednost toga padne na 90%, dodate još 10% laboratorijskih vežbi i presečete i dobijete ocenu. Kolokvijum. Nemojte sad da me pitate šta će bude s kolokvijumom. Dakle, ja otko znam, mogu da nas zatvore, mogu da svašta urade, ali imali smo iz analogne elektronike kolokvijum, jedan broj studenta to uradi lepo, koji bi ovako jednako to uradili lepo, nema veze, jedan broj studenta ne uradi lepo, jedan broj studenta ne izađe na kolokvijum i to je to. Dakle, opcija za sada je kolokvijuma ima, možete da izađete ako hoćete, to vam je još jedna šansa da zaradite neke poene za pomaganje ispita. Ok, nadoknada, rekao sam, moguće u svakom roku. The best counts je nešto što ne znam baš koliko je pedagoški ispravno, ne pedagoški ispravno, ali zbog korone i svega toga bilo je the best counts. Baš me briga, ako napravite neku računsku grešku, neću sad da vas vratim na sve. Naravno, to the best counts vama zvuči kao neki veliki benefit. Ja ne znam da se jednom desilo da neko pokuša da uradi ponovo, a da nije dobio više poena. Nešto sam ja to gledao, nego jednostavno to praksa pokazala. Mislim, neće ljudi, ako su na neki način pogodio im se zadatak i dobili neke poene kakve takve, neće oni to ponovo da rade, ponovo da se igraju. I to je to.
Šta je cilj? Cilj je da razumete kako rade konvertori, prekidački konvertori. U ovoj oblasti smo, jel to negde piše tamo, poznate oblasti, piše, pričat ću jedno posle. Dakle, razumem, formula nema i ja ću vas najljubaznije zamoliti da ne donosite nikakve puškice na ispit i da ne pišete formule po sveskama. Šta se desi? Desi se da mi izbace studenta, to mi se desilo sada u januarskom ili februarskom roku, da mi izbace studenta sa ispita. I onda kad mi izbace studenta sa ispita, napravite mi toliki administrativni haos da ja gubim silno vreme oko neke potpuno bezvezne puškice. Shvatite, ovde vam puškice nisu potrebne, nikakve sitne formule vam nisu potrebne. Sve je maksimalno jednostavno, ako mi treba neki podatak, ne znam ni ja šta, to ću ja da vam pitajte. U ostalom, reći vam na konsultacijama. Dakle, nije ideja da memorišete formule, nego da razumete kako konvertori rade. Dakle, to je to. Uvezujemo sistem. Šta znači uvezujemo sistem? Ja sam u osnovi energetski elektroničar. Električna merenja koja sam vam predavao su napravljena tako što su obojena energetskom elektronikom i onim čim sam se ja sretao u praksi. Analogna elektronika je obojena energetskom elektronikom zato što to je ono što sam ja radio. Praktikum i softverskih alata, ako pogledate kakvi su softverski alati, to je sve ono što je meni trebalo da bih radio svoje standardne poslove u energetskoj elektronici. Dakle, sad uvezujemo sistem polako. Sad vidite kako se jedan predmet koji sam vam predavao koristi u drugom, koji se koristi u trećem i nadam se da se koristi i u onim predmetima koje ja ne predajem. Ok, poznate oblasti. Poznati u oblasti smo postali sa svim slučajima, zato što je Slobodan Ćuk iz nekih razloga promenio sisteme automatskog upravljanja, ne mogu sa to da ulazim u te stvari, snima se, jeli? Promenio je to, uradio fenomenalnu stvar, promenio je oblast za energetsku elektroniku i prešao je iz Santa Clare na Caltech kod Dave Middlebrooka da mu bude advisor. The rest is history. Dakle, on je napravio doktorat u kojem ima jedno pet doktorata, ne, mislim, bukvalno kažem pet, nije nikako preuveličavanje, ima sadržaja fantastičnog u tom doktoratu i onda smo mi preko tog doktorata i preko njega, koji je bio profesor na Caltechu dugi niz godina, postali poznati u oblasti. Zašto? Zato što šta smo mi išli da studiramo? Pa energetsku elektroniku. Jedan, imaš jedan stvar. Kada sam bio student četvrte godine, energetska elektronika je bila na četvrtoj godini, ja sam bio prilično siguran da ću da se bavim različitim oblastima elektronike u svojoj karijeri, ali sam bio potpuno siguran, čvrsto ubeđen da nikad u životu neću raditi energetsku elektroniku. Šta se desilo posle? Prvo što sam dobio da radim je energetska elektronika. Gde su mi se otvarale mogućnosti da radim energetska elektronika? Gde mi se otvorila mogućnost da radim doktorat energetska elektronika? I evo kako vreme ide, uprko s mojim čvrstim ubeđenjima u četvrtoj godini studija, ja vam sad i predajem energetsku elektroniku i dan danas aktivno radim u energetskoj elektronici. Kažem, poznati smo u oblasti, Ćuk je baš bio svetska zvezda koji je jedan od utemeljivača oblasti, Slobodan Ćuk, bio ovde na fakultetu i nisu ga primili za asistenta, čime smo učinili neviđenu uslugu. A onda, njegov prvi doktorant je Bob Erickson, koji je autor vašeg udžbenika, koji inače ne morate da kupite, naravno. Njegov 21. doktorant je Dragan Maksimović, koji je bio moj advisor. Bob Erickson je meni drugi koji mi je potpisao doktorat. Tako da svi smo manje više međusobno povezani i poznati smo u oblasti. E sad, vi mislite da je to nešto mnogo dobro što smo mi poznati u oblasti, međutim moram da se odmah razočaram. Šta hoću da vam kažem? Zašto smo mi poznati u ovoj oblasti? Pa zato što niko drugi neće da radi. U čemu je stvar? Oblast je teška. Dakle, da biste uspešno napravili jedan konverter, ovaj ovde konverter koji ima upravljanje, a čekaj, imam još jedan koji nema upravljanje, evo ga ovde. Dakle, ovo je laboratorijska vežba bez upravljanja. Evo, mogu i sad to da vam pokažem. Ovako izgleda laboratorijska vežba koja traje 2 sata. Ovako izgleda laboratorijska vežba koja traje 3 sata. Ona je, do duše, malo predviđena za modifikaciju po svoje žice izvučene sa zadnje strane. Dakle, da biste uradili jedan konverter, treba da znate elektroniku, automatsko upravljanje, thermal design, dakle, kako ćete da toplotu odvedete, jer imate nekakve gubitke, da projektujete magnetske komponente, imate muke sa elektromagnetikom i sa elektromagnetskom kompatibilnošću. Dakle, praktično sve što ima neke veze sa strujom i naponom i sa temperaturom, tu će da vam se pojavi u energetskoj elektronici kao problem. I energetska elektronika je dosta čest uzrok kvarova, jer ono što uglavnom crkava u raznoraznim računarima su napajanja. Dakle, to je tako, jednostavno oblast je teška. Kažem,
pošto je teška, nije baš neka jagma ovih koji se otvaraju lake pozicije da budu master of business administration ili tako nešto, i zbog toga smo mi prilično poznati u oblasti. Miroslav Vasić, moj bivši student, predaje ovo u Madridu. Aleksandar Prodić, moj bivši student, poznati kao Cale, predaje ovo u Torontu. Dragan Maksimović je mene odveo u Boulder da ja radim doktorat, predaje to u Boulderu. Moja dva bivša studenta rade sada doktorat u Boulderu. Dva treba da završe u Madridu, moja bivša studenta sada kod Vasića doktorat. Mislim dva, bar dva, ajde da budemo tako. Onda, nedavno je Spasoje Mirić, moj bivši student, doktorirao na ETH Cirih kod mog druga Johana Kovara. Dakle, u principu, dosta smo poznati u ovoj oblasti i koga interesuje da radi doktorat negde u inostranstvu, može to da radi, dakle, ako naravno ispunjava uslove da je kvalifikovan. Udžbenici. Danas praktično postoji Ned Mohan, to je jedna fina knjiga za energetsku elektroniku, ali je malo više ovako za menadžere. A ona koja je suštinska, koja ulazi u sitne detalje, je knjiga Boba Eriksona, Slobodana Ćuka, doktoranta broj 1, i Dragana Maksimovića, Slobodana Ćuka, doktoranta broj 21. Ta knjiga prati logiku Ćukove i Middlebrookove škole i to je ono što je zvaničan udžbenik. Nema potrebe bilo kakvu knjigu da kupujete. Ono što ja pitam, što treba za ispit, sve vam se 100% nalazi na sajtu, malo je izmenjen u odnosu na Boba i Maksu i njihovu knjigu, i to je to. E sad bi ja vas trebalo da pitam za nekakve pitanja, dakle ima li pitanja? Pitanja? Nema pitanja? Dobro. E sad, dok vi smišljate pitanje, ja moram da obrišem tabu. Ovo smo malo gubljenje vremena, ali sve što sad radimo. Dakle, šta je cilj energetske elektronike? To je naša sledeća pitanja. Cilj energetske elektronike je konverzija energije i hoćete da ta konverzija energije bude sa što je mogućim većim koeficijentom korisnog dejstva. Naravno, vi ćete prvo pretpostaviti da je koeficijent korisnog dejstva važan zbog toga što hoćete da imate veliku energetsku efikasnost, štedimo energiju i slične stvari. Međutim, moram odmah da se razočaram, najčešće to uopšte nije motiv. Najčešće nikog od nas nije briga za to, nego nam je problem što nam se konverteri greju. Jeste do duše problem, hoćete veliku energetsku efikasnost kad imate baterijska napajanja kao u mobilnim telefonima, kada želite da baterija što je moguće duže traje. Isto tako želite da u električnim vozilima, e da, pa Milan Kovačević, moj bivši student, radi Tesla, električna vozila. Dakle, u Danskoj doktorirao. Dakle, u električnim vozilima isto želite da imate velik koeficijent korisnog dejstva da bi baterija trajala duže. Dakle, sve u svemu, koeficijent korisnog dejstva je ovaj glavna tema. Naravno, koeficijent korisnog dejstva ćete moći da popravite, ali da biste popravili koeficijent korisnog dejstva, 300 drugih problema ćete da napravite. Prvo, sistem će biti složeniji. Drugo, on će da generiše elektromagnetske smetnje. Onda treba to da filtrirate. Onda se složenije sa svim tim upravlja. Tako da mi ćemo sada rešavati jedan problem, tako što ćemo praviti veliki niz drugih problema, a onda ćemo te probleme rešavati, a oni ne bi nastali da nismo rešavali prvi problem i to na ovaj čudan način. Ne, mislim da je ponestalo hemije za brisanje table. Kao što vidite, brisanje table više nije tako jednostavno. Samo da vidim gde sam hemijske sredstva. Evo ako, ništa, ovo će biti tabla kako će biti, da ne prekidam sada snimanje. Prvog časa. Evo, mislim da je dovoljno dobro, vidjet ćete šta. Dakle, naš cilj je cilj koeficijent korisnog dejstva. Dakle, to je ono što nam je najvažnije. I kod toga će biti energetska elektronika zastava. Setite se stabilizatora napona. Oni su bili sa rednim tranzistorom. Evo ga ovako, jedan redni tranzistor, da ga nacrtam. I ovde ste imali nekakav V-in. Ovde je bila nekakva struja potrošnje E-out. I ovde je bio plus minus V-out. Dakle, odavde do ovde je V-out. E sad se postavlja pitanje, dobro, šta je sa koeficijentom korisnog dejstva? Kažete ovde da beta F teži beskonačnosti, onda vam je ova struja IB približno jednaka nuli, onda kažete da regulacija vas ne košta ništa energetski, onda imate jednu struju koja prolazi ovde. Ta struja će biti, gle čuda, I out. Prema tome, koliko vam je P in,
P-in vam je V-in, neka sad malo poraste ovo slovo, neka bude V-in kao konstantno, puta E-out. P-out je jednako V-out puta E-out. I onda, šta se desi? Desi se to da je vaš koeficijent korisnog dejstva P-out kroz P-in. I to vam je jednako V-out, E-out kroz V-in. I out, i autovi se skrate, što mi je jednako v out sa v in. I kažete, dobro, pa šta je sad tu problem? Ako mi je v out jednako v in, imam koeficijent korisnog dejstva od 100%. Tačno, ali ako je v out jednako v in, kolika mi je konverzija? 1, dakle. Cijenite, šta će mi stabilizator napada? Ja uzmem lepo, kažem ovde mi je v in, pardon. Ako ovo mora da se briše. Ovdje ću da napišem V in, samo sekund, V in, ovdje će da bude V out i uzmem i povežem ih žicom, imam koeficijent korisnog dejstva 100%, jedino nemam konverziju energije. Vama je tipična stvar da ovdje imam 12 V, ovdje imam 5 V. Ako tako nešto uradite, vi da dobijete 5 V od 12 V, imate koeficijent korisnog dejstva, volti, volti, skrati, molim vas, pišite jedinice mere, to mi je, nemojte 12 V, neka bude 15 V, 15 V, ovde neka bude 15 V. Zašto sam prešao na 15 V? Da se lepše skrati, da to bude 1/3, što je približno 33%. 33% je totalna katastrofa. Naravno, pitanje je šta? Ako imate ukupnu snagu od 100 mW, da bacite 67 mW, pa nije zgodno, ali nije strašno. Ali ako imate 300 W, vi već imate grejalicu koja će da vam disipira 200 W, a 100 W će da ide ka potrošaču. Ili još gore, ako mi 300 W na potrošaču, vi imate 600 W disipacije i 900 W ulazne snage. I to je ozbiljan problem. Dakle, naš cilj je popravljanje koeficijenta korisnog dejstva i naš cilj je da ovo kolo koje funkcioniše na principu gubitaka koji su na rednom tranzistoru na neki način zapeće. E sad još jedna sitna pauza, imam još 9 minuta. Da li postoji kolo koje ima dobar koeficijent korisnog dejstva, a vrši regulaciju energije? It happened to be, sticajem nesrećnih okolnosti, pošto svako od nas ima neke svoje sklonosti, a moje sklonosti u vodovodima i kanalizaciji, šta je ovo? Ovo vam je termostat za bojler. A šta je ovo? Ovo je takozvani Srećko grejač za bojler. E, ovako. Srećko je brand name, zato mislim. A ne, bit će da reklamiram na predavanju, snima se, dakle nema veze. Hop, hop, hop. E, ovako. A sad, čas praktične nastave. Ovo je grejač. Ovde su buksne za taj grejač. Ovde vam ulazi termostat. Dakle, vi uzmete, stavite grejač na flanšnu, stavite dihtung, zašafite to, skvasite se, izbacite kamenac iz bojlera i ostale radosti koje mene čekaju, onda uzmete i šteknete ovde termostat, hop, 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 i to je to. Onda imate ovde pristupe, jedan pristup je za, na kome piše L, to vam je za line, i jedan je N, na kome piše neutral, evo ga ovde, već očigledno znam na pamet da mi je sa desne strane neutral, na neutral vam ide plava žica, ovde vam ide crna žica, i to je to. I imate termostat kojim regulišete temperaturu. Šta radi termostat? On vam je regulator. On vam igra ulogu tranzistora. Međutim, on igra ulogu tranzistora. Čas je kratak spoj, čas je otvorena veza. I na taj način, V in, V out, vama jedan bojlerski termostat je zapravo konvertor. Kakav je to konvertor? On bi bio AC to AC konvertor, on bi bio ciklokonvertor ako hoćete formalu. Međutim, šta on radi? On na jednom otporniku, ovo je grejač bojlerski vam je zapravo jedan otpornik. I to je to. Dakle, on vrši konverziju električne energije u toplotu, regulaciju vrši ovaj termostat tako što ga uključi ili ga isključi, ovde podešavate temperaturu kojom koja je prag kada uključuje i kada isključuje, i dovedete struju. Dakle, veoma jednostavno ide cijela stvar. Ja ću vam nacrtati tu šemu. Kako izgleda ta šema? Ta šema izgleda ovako. Ovde vam je AC line, dakle, ovde vam je V in. Taj V in će da bude V
je jednako 230 volti, koren iz 2, neka bude kosinus omega 0t. Gde omega 0, nije omega 0t, nego omega 0, čekajte sad mi je ovaj greš, nisam ovo pokazao. Šta je ovo? Ovo je magnezijumska anoda koju inače ne volim, više volim one veće. Dakle, to je žrtvena anoda i ona služi za katodnu zaštitu. Šta radi katodna zaštita? Katodna zaštita vam sprečava koroziju, tako što se anoda troši, a ne troši vam se grejač i još gore od grejača, grejač ćete zameniti, nije ništa strašno, kazan od bojlera. I onda uzmete, zašafite žrtvenu anodu i evo je ovde magnezijumska anoda. Obično, kad ovo izvadite iz nekog tuđeg bojlera, a i svog, od ovoga ne ostane skoro ništa. Anoda je obično potrošena, postoji neki rok kada bi to trebalo menjati, što naravno nisam siguran da baš znam kada sam uradio na svom bojleru, ali nisam siguran i da neko to prati, ali čisto da znate. Inače, ko je napravio katodnu zaštitu? Henry Davy za brodove, i to negde u 19. veku. Katodna zaštita se inače radi, to mi radimo između ostalog, za zaštitu cevovoda, što za vodovod, što za gasovode, što za naftovode, zato što ne želite da vam korozija pojede cev kroz koju vam ide voda ili, ne daj Bože, gas ili nafta ili neki skuplji fluid. Dakle, to vam je katodna zaštita i primjena katodne zaštite kod bojlera ide sa ovim. Ovo je žrtvena anoda, ovde vam je magnezijum jedno parče koje je na šrafu. Dakle, evo malo praktične nastave. Dakle, kako funkcioniše bojler? Evo ga ovde potrošač, to je R. Dakle, ovaj otpornik R na šemi, to je ovo. To je bojlerski grejač. Ja imam i druge grejače ovde, to ću vam pokazati. A znate li, kad smo već ovde, svašta se može naći u jednoj pristojnoj kancelariji redovnog profesora. Šta je ovo? Ovo je grejač iz termoakumulacione peći Magnohrom Kraljevo. Taj grejač je, peć je bila 3,5 kW, a ovde imamo 3 grejača, dakle ovde 3,5, to je 3,6 kroz 3 kW, 200 W, može ovo da izdisipira i kao tako iz rashodovane peći doneto ovde da bih ja napravio nešto u laboratoriji i da testiram svoje. Anyhow, otpornik vam je i onaj grejač tamo, otpornik vam je i ovo ovde. Dakle, to vam je modelovanje iz teorije električnih kola, a otpornik vam je i ova tajna komponenta ovde. Dakle, to su vam sve otpornici. Dakle, na šemi iz teorije kola to je uvijek ista stvar. U praksi je to različito. I onda, kad radite energetsku elektroniku, kad vidite oznaku otpornika, to nije mala SMD komponenta, mada može da bude. Može da bude mala SMD komponenta, a može da bude veliki grejač ili disipator, više god tega. I ovde imate prekidač. Šta je cela stvar? Taj prekidač, to vam je termostat. Termostat, gde sam nastavio termostat? Evo kao. Termostat. Taj termostat, ovde se meri temperatura, u zavisnosti od toga se širi neka šipka ili se ne širi šipka, i on prekida strujno kolo. Taj termostat je jedan prekidač. Evo prekidač. Šta ćemo da radimo sada sa tim prekidačem? Prekidač, nisam vam napisao ono što sam počeo da pišem, a trebalo da uzmem ovo. Omega 0 je jednako, šta kaže, 43 minuta na sat. Evo sad ću da je 2 pi puta 50 Hz, što će reći 100 pi radijana u sekundi, što je ista stvar kao i 100 pi 1 kroz sekund, zato što vam je radijan, to je više simbolička oznaka, to vam je metar kroz metar, odnosno jedinica dužine kroz jedinicu dužine. Ok, dakle, šta je sa prekidačem? Prekidač je komponenta koju često imamo u energetskoj elektronici. I on ima svoju struju IS i ima svoj napon plus minus VS. Ok, super. E sad, šta se događa s tim? Događa se to da prekidač može da bude zatvoren prekidač. I u tom slučaju njegova karakteristika IS plus minus VS, VS je jednako 0. To je kada je stanje prekidača S jednako 1. Druga mogućnost je da je prekidač otvoren. Ovde vam je IS, ovde je plus minus VS. I tada vam je S jednako 0. A IS je jednako 0. Ovo vam izgleda kao prilično očigledno i prilično jednostavno. Šta sam ja ovde uradio? Ja sam prvo uveo novi pojam, a to je stanje prekidača. To je jedna promenljiva koja bi se u Pythonu zvala da ima type bool. Dakle, u Pythonu type, da povežemo type od S, bi vam dalo odgovor kao bool. Ovako.
nisam lepo napisao i nisam ga lepo mesto napisao, da napišem ovde. Type od S, on bi vam rekao bool. Dakle, u pitanju je promenljiva logička koja ima vrednost 0 ili 1. Kada je S jednako 1, to će biti ekvivalent da je uključen prekidač, kada je S jednako 0, to će biti isključen prekidač. Kada je prekidač uključen, on se ponaša kao idealni naponski izvor napona 0. I on nema strujom kontrolisano predstavljanje. Struja može da bude kakva god hoćete, nikakve veze nema. Napon na prekidaču je 0. Ako je prekidač isključen, on im nema naponom kontrolisano predstavljanje, zato što je njegova struja jednaka 0. I on se ponaša kao strujni izvor struje 0. Dakle, ovo vam je prilično nestabilno. Dakle, ovo vam je predstavljanje koje nije naponom kontrolisano. Ovo vam je predstavljanje koje, ili obrnuto, koje nije strujom kontrolisano, da se sad ne bavim tim, da se ne vraćam. Dakle, ovde vam od struje ne zavisi napon, ovde vam od napona ne zavisi struja, to je suština. Koliko god to izgledalo kao šta je ovo, neka akademska rasprava, nemamo šta da radimo korisno, pa se sad zabavljamo da li se kaže ovako ili se kaže onako. Dosta veliki problem. Ovo vam je za simulaciju jeziv problem. Jer to vam pravi silne probleme u simulaciji električnih kola i obično za energetsku elektroniku se prave posebni simulatori. Onaj SPICE koji ste učili iz nekih drugih predmeta, ja sam njega koristio ozbiljno za energetsku elektroniku koja je šta drugo, nije baš idealan, pa zato sada postoji PLEX. Nije PEX, nego je PLEX. Pod PLEXim i oni su glavni citatori mog doktorata, dakle oni dosta koriste nešto što sam ja radio za doktorat, do duše ne za simulator. To jest ne znam da li koriste za simulator, ali koriste za hardware i the loop. I drugi koji je tu poznat je Gecko. A taj Gecko je sada, mislim, freeware i njega su pustili na ETH Zürich. I ovo je sa ETH Zürich, samo što je sa... Ovo je sa HGSOS-a, a ovo je sa GGSOS-a, sa sprata koji je G, gde je bio Jørgen Andersson, tu je nastalo ovo, a ovo je sprat iznad, dakle to je taj HGSOS gde je Johan Kolar, gde sam ja radio, dakle tu je Gecko, neki Uwe Drofenik je to počeo da radi, pa su se onda posle menjali različiti ljudi, mislim da je poslednji koji je na tome radio ozbiljno adres, mislim. Dakle, to je to. Dakle, simulatori su vrlo specifični za energetsku elektroniku i baš zbog toga što u jednom slučaju nemate naponom kontrolisano predstavljanje, a u drugom slučaju nemate strujom kontrolisano predstavljanje. Šta je ovde karakteristično? Evo sad ću da idem. Karakteristično je to što ako imate dVS jednako 0 i IS jednako 0, pošto vam je PS u svakom slučaju jednako VS puta IS, ovde imate da vam je PS jednako 0, zato što je VS jednako 0. A ovde imate PS da je jednako 0, zato što je IS jednako 0. Dakle, kako god okrenete, ono što se greje kod bojlera, to je grejač, on je otpornik, na njemu imate disipaciju. Ono što se ne greje, to je termostat. Pogledajte gde je taj prekidač, to je maletsko, dakle, tu nema velike disipacije, nema potrebe da odvodite nekakvu značajnu toplotu. Dakle, vama je poenta u tome da prekidač je nedisipativni element. Ako imate nedisipativni element, imate izvor koji daje energiju, nedisipativni element, zato što mu je u jednom slučaju disipacija nula jer je napon nula, a u drugom slučaju je disipacija nula zato što je struja nula, onda sva energija, pošto ne može ovde da se troši, ide ovde. Uočite razliku u odnosu na stabilizator sa rednim tranzistorom. Namerno sam crtao bojlersku šemu i uporedio sa stabilizatorom sa rednim tranzistorom. Zato što je razlika u samo jednoj komponenti. Ovde imate tranzistor koji kontinuirano vodi. Ovde imate prekidač koji menja stanje. I ovo vam je osnovna ideja energetske elektronike. Verovatno će mi sada kolege kritikovati što ja vulgarizujem energetsku elektroniku, međutim, svaki put kada vam se nahvata kamenac na bojleru, kada vam bojler procuri, kada vas razne tetke strine u ine zovu da im popravite bojler, šta ćete vi da se setite? Energetska elektronika je počela na ideji bojlera. Počelo je na ideji termostata, zato što termostat ne disipira. I mogli ste da regulišete snagu grejača samo na taj način što ste upravljali jednim prekidačem. To je imalo svoje prednosti, a to je imalo mane, ali bit će i sledeći čas, pa je sad red da ja napravim pauzu i završim ovu odvratnu kafu.